Radnik obezbeđenja iz Holandije plaća rukom još od 2019. godine. Ispod kože ubrizgar mu je beskontaktni mikročip, nešto veći od zrna pirinča. Da li će se ovaj trend nastaviti, da li će istići do nas? To pitam IT stručnjaka Vojislava Rodića. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vam što ste ovde ovoga jutra. Evo, dakle, imamo i u okruženju takođe ovakve slučajeve, već sve više ljudi koji imaju taj mikročip koji je veličine zrna pirinča plaćaju sa njim umesto karticom ili telefonom. Pa šta vi mislite o tome? Je li to bezbedno prvo? Ili otvaraju vrata, ili kupuju na nekim automatima i tako dalje. Da li je bezbedno? Ništa nije bezbedno. Pogotovo ne, ljudi obično pitaju da li je potpuno bezbedno. To. Ono što je zanimljivo, kada pitate danas većinu ljudi u svim zemljama, šta misle o tome da im se ugradi, obično se ovde ugrađuje između palca i kaže prsta, tu najmanje smeta, to je mala kapsula, tako veličine zrna pirinča, tako da sigurno nije mogla da prođe kroz špric vakcine koje smo primali, oni koji su primali, to odmah da razjasnimo, nema veze s time. Možda je taj nešto manji, šalim se sad. Eto, to ne znamo dok se stiglo u nanotehnologijama. U svakom slučaju, ti čipovi nemaju svoje napajanje, imaju zapisane neke podatke o vama, ne puno, jer problem u stvari nije o tome šta je u čipu, nego kada ga očitate, a kako se očitava ako nema svoje napajanje? Tako što RFID uređaj, radiofrekventna identifikacija, ti radiotalasi su dovoljni da pobude čip da mogu da se očitaju podaci. Samo toliko. Znači, nema periodične promene zbog menjanja baterije. Da, kažu, on je doživotan, ne puni se, ne menja se, ništa se ne deša. Znate šta, ako ga ugradite zato što vas je to, na primjer, nagovorila ili vam ponudila firma u kojoj radite, šta biva kada odete iz te firme? Kako se vadi? A šta biva i kad niste u firmi? Da li još neko može da očita? Pa naravno. Dobro. Kao što neko može da očita i vašu beskontaktnu karticu za plaćanje. Zato se prodaju oni metalne, kao tabakere za kartice. Može da se izvadi odgovarajućim hirurškim zahvatom. To nije veliki zahvat. Ali evo, ajde sada dolazite, na primjer, na platno mesto. Prinesete ili karticu ili telefon. Sve češće plaćamo telefonom. Dolazite na kasu pa pokažete bar kod da dobijete neke dodatne bodove i tako dalje. I šta je sad toliko velika prednost da umesto telefona stavite ruku? Ovako stavite ruku. Da. Kakva je prednost za vas? Pa, na primjer, šta ako ste zaboravili telefon? Da. A kad ste poslednji put zaboravili telefon? Kad vam se desilo da ste izašli iz kuće bez telefona? Ako se i desi, to je takav napad panike. Da se sigurno vraćate trkom da uzmete telefon. Da, telefon nam je sad nešto kao produžena ruka. Osjećamo se kao da nam nešto nedostaje. Ali možete vi i namerno da zaboravite telefon. Hoćete da se prošete to malo i ne želite da vas bilo ko uznemirava pozivima. E, pa ne možete tako da se tek isključite kad vi hoćete. Ako vam je to ugrađeno u telo, a dobro, isključite telefon. Uvek. Telefon možete da isključite. Nekad ste mogli i da izidete bateriju. Jeste primetili taj trend? Da. Pre 7-8 godina baterija traje 500 puta, napunite, isprazni se, pa oslabi, kupite novu bateriju, sami je zamenite. Jel biste vi pristali da vam neko ugradi taj čip da plaćate? Kao i 92-95% ljudi u svetu, nikad ni pod kakvim uslovima. E sad, zašto? Zašto? Tu sad treba malo razdvojiti neke stvari. Oni koji nude te tehnologije uvek će vam dati dobre primere. Naprimer, imali ste saobraćajnu nesreću, ležite bez svesti pored puta, pored prevrnutog automobila, dolazi hitna pomoć, telefon ko zna gde je odleteo, prinese čitač vašem čipu, dobije osnovne identifikacione podatke, koja ste krvna grupa, da li ste alergični na nešto, što puno znači u tim trenucima da se uštedi na vremenu. Naravno, ne moraju i svi ti podaci da budu na čipu. U suštini, sa čipa se očitaju vaši podaci osnovni, a onda se pristupa tamo nekom oblaku gde su u suštini svi vaši podaci. I sve vaše fotografije, i videosnimci, i komentari, i šifre. Da li znate da je, na primjer, u Americi do sada u 11 država pokrenuta ili je već doneta pravna regulativa koja zabranjuje ugradnju čipova u ljude? Poslednje je bila Indijana prošle godine. Samo je jedan kongresmen glasao protiv,
Ja sam videla da u Hrvatskoj ima jedan čovek koji je ugradio se, koji ima ugrađen taj čip iz Šibenika. Da. Eto je vest sa Hrvatske. Najpopularniji u Švedskoj, već godinama. Mm-hmm. Znači, to je postao i modni trend. Mm-hmm. Ti imaš najnoviji telefon. Pih, ti si... Mm-hmm. Nije, sa, ovo je in. Koje? Pa evo vidiš, samo prinesem ruku, čak i ne vidiš, otvaram vrata i radim razne druge stvari, a ti moraš da uzmeš telefon. To je ogromna razlika. Ono što je bilo zanimljivo, država Nevada je čak zabranila i dobrovoljnu ugradnju čipova. Mm-hmm. Zašto? Pa kad pogledate, šta znači dobrovoljno? Prvo do sad, ako pogledamo posljednjih nekoliko decenija, sve što je bilo dobrovoljno, vremenom polako preraste u obavezno. Obavezno. Mm-hmm. Drugo, kad imate 12-13 godina, pa kada vam neko u društvu, negde gde niste na oku ni roditeljima ni nastavnicima, e, ajde probaj malo da povučeš jedan dim. Pa ne bi, ma što, pa vidiš da su svi. Ali sad ljudi kreneš. Pošto ugrađuju, kao što znate već. Vrlo često iz, da bi bili moderni. E, pa da dobro, bi, da, iz desetskih nekih razloga, sad smo pričali mnogo u prethodnim godinama o silikonima i tako dalje, o štetnosti, pa onda kad se desi, tako da... To je, verujte, to je najmanji problem. Znam da mnogi kažu, a šta ako se to inficira? E da, a i sad vas pitam ja za taj telo... čip, u čemu je razlika između, recimo, tih silikonskih implanta koji se godina, ugrađuju. Koliko godina već ugrađuje, ajde od stomatologije, plomba, veštačka kost, implantat, navlake, veštački kukovi, mare i igra, znači taj čip, tenisa, kažete, nije ništa nije opasnije od tog, od tih od prilike, on je zaliven u neku manje više inertnu silikonsku masu, tako da nije to problem. Problem je vaša privatnost. Problem je što ne možete da ga isključite. Problem je što ne znate ko vas sve još čita podatke o vašem kretanju. Znači, ako su vam to ugradili, ako vam je to ponudila firma, zbog toga da možete da naručite, da platite kafu, tako, da uđete kroz neka vrata za koje imate autorizaciju i tako nekoliko stvari koje vam olakšavaju život, jer je strašno teško podići telefon, ovako veliki teško. Telefon pa ga prineti negde, a možete i da ga zboravite. A ko još može da pročita te podatke? Da li znate? Pogledajte, na primjer, već nekog godina su vrlo popularni oni metalni novčanici za beskontaktne kartice, koji praktično izoluju. Možete da uvijete u aluminijsku foliju, da ne može da pročite neko, na primjer, u prevozu. Neko ko stoji pored vas. Pa će vidjeti šta ima. Tada ne pričamo o hakerima, kojima će to biti dovoljno, ti podaci, da dođe do onih velikih vaših podataka. Ali će vam reći, to isto mogu preko telefona. Tako je. Najvećim delom to mogu i preko telefona, ali zato dolazimo do onog pitanja, znači to je što se tiče bezbednosti. Da, da, da. Nije ništa bezbednije nego telefon, mada kad pogledate, kad plaćate beskontaktnom karticom, banke vam odobre do nekog iznosa da ne morate da unosite šifru, do 3 ili do 5 hiljada dinara. Da, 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 da. Preko toga morate da unosite šifru. Zašto? Zato što se beskontaktnim transmisija podataka, to su samo ono osnovni podaci o vašem broju kartice. Za onu šifru morate da unesete. Znači, to je neka vrsta dodatnog obezbeđenja. Obezbeđenja, da. Ali mi kažete, šta vi mislite? Će li ovo doći do nas? Kako da ne? To uopšte nemojte da sumnjate u to. Znači, nekad smo govorili, e, ovo što je sad u Americi, bit će za 3 godine kod nas, pa za godinu dana, pa za 6 meseci, sad istovremeno. Kad se setim, pre 40 godina sam u 5 ujutru čekao karte za fest, jer pitanje je da li će taj film doći i kada će doći, a sada imate premijere u Beogradu, Londonu, Pekingu, da. Jednog Prvo filmu isto vremena. Prvo me zanima što naši gledalci misle o ovome, da li bi oni ugradili taj čip, da vidim ovde u studiju. Očekujem da je većina, kao i u svetu, apsolutno. Prvo, to je verovatno i zbog toga što se radi o ugradnji. Da, da, da. Isto to smo uradili sa telefonom. Sa telefonima, ali ipak nosimo... vam to nije u telu nekako. Se bolje osjećam kad mogu to da ostavim, ipak kad spavam, kad mogu da ostavim u drugoj prostoriji, isključim i tako dalje. Da, ovo ne možete. Hvala vam veliko na ovom razgovoru.